za malo ovaj razumevanja i... Možda samo prestaneš da lupaš tim parama tu. Ja ću da lupam gde ja hoću. Da lupaš dva sata, ako ti ne odgovara, idi sedi tamo i ovako mi nisi bitna. Generalno. Druže, kuda je došao od ne znam ko da nam dijeli. Pa ono, pretpostavljam da će izvedi kao. Tako, ja ću delim kako ja. Nemoj pogrešno shvatati. Ja ću delim kako ja hoću. Ja ću delim kako hoću, lupat ću gde ja hoću. Ljudi, izvinite, molim vas. Nemojte sam neko da nas... Da nas neko sam ne bi istukao ovdje, molim vas. Koga ne interesuje podjela budžeta... Molim vas, nemoj da me tripujete. Koga ne interesuje podjela budžeta, slobodno. Napustite, ja ću da pričam o vama ovdje, pa dođite ovdje po svoj budžet. Ja ne želim da napustim, ali ne zbog tebe, nego zbog... Iskreno ne interesuješ me. Evo ovako. Jeste nebitan sam, tako je. Što se tiče... I'm very famous, I'm fucking famous. Mujo, ne me sabotiraš. Vrati mi taj 4, evo ti ovaj od 5. Evo ti ovaj, znaš. Jesi izvojio za? Jesam. Evo ovako, što se tiče prvog velikog budžeta, ja ću njega sa... Niče na njegovom mjestu ne bih zvučio. Ajde tiše, molim vas, jer stvarno nisam te vidio s vama. Dalje sabotiraj drugaricu da podijeli budžet, ti si normalno. Pobacat ću se u jezeru i boleće me kurac, da ste gladni, žedni, iskreno. Pa ne, pa što me ona, jesam ja nju spomenuo? Jesam ja nju spomenuo, Đedović? Ja sam ja nju spomenuo. Pa njena drugarica se meni obraća. Debilko, ja sam Milanika Čavendi, glup van der Robo, ne tebi. Može. Što se tiče ovog prvog velikog budžeta, mnogi ste me ovdje nazivali pijuno Miljane Kulić, neko ko se uvlači njoj zato što ona neka ovdje realiti velika zvezda. Ja ne mislim tako, ja nju ne vidim kao što vi vidite. Vidim je kao neko ko je u odnosu sa mnom bio negdje iskren. Neko ko je... Ovdje mene iskreno prihvatio i koga sam ja iskreno prihvatila, niko ovdje nije meni mogu da promeni mišljenje tebe, ni kad si bila tu i kad nisi. Tako da, kod tebe mi se ne sviđa što isto ideš u ekstreme kad psuješ porodicu i to. Znam koliko si, mogu da završim, pa ti ono slobodno daj repliku. Bilo čiju porodicu da psuješ, bilo čiju porodicu, ja ti kažem, bilo čiju porodicu, Miljana, pusti me da završim, pa onda, brate, repliciraj. Ja ću tebi dati, ja ću ti dati priliku da repliciraš. Mogu ja da završim, pa vi uskačite ko skakavci. Evo ovako, iskreno ne sviđa mi se to kod tebe. A sviđa ti se kad psuju moju porodicu? Ja ću svima da kažem šta mislim, pa vi onda, što me tiče, pokojite se svi ovdje. A meni ne može da pukne film i da se slome kolana nekom drugom. Može, ja sam rekao svoje mišljenje o Zoli kad je ušao, ti si mogla da tu vidiš da je to bilo moje iskreno mišljenje, tako da vi što imate, rešavajte međusobno. Generalno... Ne, Bojana, boli me to što pričaš, ja u ovoj sezoni se trudim i dajem sve od sebe da ne uzvraćam isto meram. Ajde, sada slušaj me, ja ti dolim svoje mišljenje, pa ti onda ustani i slobodno pričaj. Ajde, ajde. Ja ću svima dati priliku, jer vi ste svi ovdje meni isti za ovim stolom. Znam, ja sam mislila da vodimo dijalog. Stoje okrugao, svi ste isti, nismo jednaki. Ja sam mislila da vodimo dijalog, izvoli monolog, ja ću ti odgovoriti i to je to. Može, naravno, slažem se sa tobom. Nisam te gledala ovdje kao što te ostali gledaju, mnogi ovdje po kući su imali domino efekt što se tiče tebe, ja sam to negdje primetila i vidjela. Meni je krivo što ljudi ovako funkcionišu ovdje. Osudili ste mnogi na osnovu ničega, bukvalno ničega u stvari. Meni se to ne sviđa, neko sam ko je tekako provodio vreme s tobom, pričao s tobom, želio ti samo dobro, dobro te savjetovao, nisam žela da ulaziš u neke konflikte, nisam žela da ulaziš u konflikte sa dostojanstvenim, nekako sam žela da ti pomognem da izađeš nekako iz te tvoje ljušture, što si zapala u nju, nisam želela da budeš neko ko će ove sezone da pravi budalu i ludaka od sebe. Želela sam da negde, vidjela sam te kao dobro komentatora, neko ko ima šta da kaže, cijenim tvoje mišljenje generalno. Ne volim što si negde povodljiva, što su neki ljudi, što nečije mišljenje može da utiče na tebe što se tiče odnosa sa mnom. Eto, to mi se ukratko nešto nije svidjelo, ne sviđa mi se to psovanje i to. Jebi ga, ja to zastupam, te neke stvari, tako da moram i tebi generalno to reći. Od mene, od srca, veliki budžet tebi ide. Ne možeš da dobiš ni srednji, ni mali. Svakako, tako da... Hvala, mogu da ti odgovorim, malo se završi. To je to. To je to ukratko, onako... Evo ovako, dobar dan svim gledocima, samo da ti odgovorim. Nisam ni očekivala, lagala bih kad bih rekla da sam očekivala srednji ili mali budžet. Očekivala sam upravo od tebe veliki budžet i očekivala sam da ga upravo meni dodališ prvoj, kao što si uradila. Ja se u ovoj sezoni maksimalno se uzdržavam iz razloga što mi je otac rekao i pamtim njegove reči, da nikada niču u porodicu, iako vređaju moju, ne uzvraćam isto merom. Ja sam to radila u prethodnim sezonama.
znala sam ja mnogo jače. Kada je neko ološ, znala sam i tekako da ga gazim i da ga zgazim. U ovoj sezoni se maksimalno suzdržavam i jednostavno ne želim. Jer u ovoj sezoni jednostavno ne vidim ljude. 95% ljudi su mi totalno neinteresantni, nezanimljivi. Nisu mi zanimljivi ni za konstruktivnu raspravu, ni za šta. Oni samo znaju da je mater, oca, da izmišljaju, lažu, psuju dete od 5 godina, u ovom slučaju moje dete. Ja sam se suzdržavala maksimalno dok nije ušao Glupander. Onda je Smrljander izgovorio: majka ti je smrad. Puklo je apsolutno sve što danima, iskalila sam sva bes na njemu. I tekako mislim to, i tekako sam rekla istinu tada. Moju majku niko neće nazivati ološem i, kako rekao, onako srčano. Ona je žena smrad! Naravno, da ne dam na svoju porodicu, meni možete da govorite šta god hoćete i da me psujete i da mi izgovarate i da sam kurva i šta sam ovde sve čula, 2 gore, 2 dole i sve ostalo, ali ko mi budu uvredio porodicu, više apsolutno nikome neću da ćutim, jer ne dam na svoju porodicu, sa mnom u sukobu, uvređite me do sutra. Vaša reč, 95% ljudi ne utiče na meni, nema apsolutno nikakvu težinu. To je kao da idem ulicom i da me srete neka budala i kaže: mrš, jebem ti mater. Ja se naravno neću osvrnuti i raspravljati sa budalom kad vidim da neko nije normalan. Tako da, apsolutno niču porodicu nisam uvredila ovde. Ovde je moja porodica na najstrašniji mogući način vređana, govorivši izmišljotine i takve patološke laži o mojoj porodici. Ja sam ćutala, gutala, trpela, jer se sećam očevih reči, rekao mi je: nikada ničiju porodicu nemoj da uzimaš u usta. Ako se raspravljaš sa nekim, raspravljaj se sa tom osobom, znači ničiju. Moju su svi uzimali u usta, komentarisali od jutra do mraka, izmišljali, lagali, ali se ja time neću baviti. Time će se baviti onaj ko treba da se bavi. Za sve tvrdnje, za svako iznošenje laži ovde. Složila bih se sa tobom. Jedino sam Smrljanderovu porodicu, to jest majku, vredila kada je on prvi rekao onako srčano da je moja majka smrad. Jednostavno, skupilo mi se što 2 meseca saslušam ovde koje kakve budalaštine o svojoj porodici. Na njemu sam iskalila bez te večeri u pravuci. To više nikada neće da mi se ponovi, jer ničija majka nije kriva ako je sin narkoman, na primer, ako joj je sin kockar, ako je sin ne znam ja šta, ničija majka nije kriva, ni jedna majka ne bi volila da ima takvog sina, tako da ću te poslušati i prihvatiti tvoj dobronamiran savjet. Uvek si me dobronamirano savjetovala, ti znaš kakva sam ja, ja kad krenem nestajem, ne hvalim se time i ne dičim se time, mnogo jače što su mislili da će me diskvalifikovati, diskvalifikovala sam ih upravo ja, jedan od njih Kristijan Golubović. Naravno, ne ponosim se ničijom diskvalifikacijom i to nije za ponos, ali sam u ovoj sezoni rešila, ne ide mi, opet ću reći, pametni ljudi će razumeti, ne ide mi u prilog. Ne ide mi u prilog. Mnoge stvari u ovoj sezoni mi ne idu u prilog, a i tekako umem da uzvratim kad me neko udari tamo gdje me najviše boli, gdje se to duplo jače. Jer ja sam se naučila u životu da ološe treba gaziti. Da ološe treba gaziti i izgaziti, a ko je dobar prema meni, bit ću 1.000.000 puta bolja prema njemu. Ovde, nažalost, što si veći ološ, više imaju poštovanja prema tebi. Kad ja izgovorim, na primjer, Ustane Đedović iznese svoje mišljenje o Milici, u ovom slučaju ustanem ja i iznesem svoje mišljenje samo direktno. Đedović je pametan, razume, sve najgore rekao njoj. Ja se ovde psujem, meni se vređa porodica, a drugima apsolutno da, slažem se, da. Tako da sam ja ovde jedinka, sama za sebe, ni u kakvom čoporu nisam bila. Bojana, i kada su nas nazivali čoporom, tebe, mene i malog Uroša, nikada nikoga nismo ogovarali, samo smo se družili. Meni je žao, ja sam posesivna, što si se udaljila od mene.
jednostavno prepustila si se tom odnosu sa Anđelom, to me iskreno zavolilo, jer znam da si pre i tekako imala vremena za mene i budila me i zvala. Jednostavno mi nedostaje tvoja pažnja, nedostaje mi sa tobom ispijanje kafa, pričanje o svemu. Ne bi ću tako da napušem kurca, samo sedi smesto udobno. Posvetila si se samo Anđeli. Posvetila si se samo Anđeli. Naravno da sam izljubomorisala i rekla ti i mnogo što šta i što ne mislim u tom afektu. Izvinjavam ti se zbog toga. Jedna od tri osobe si ovde koju cenim i poštujem. Jedna od tri osobe si ovde koja je ispričala životnu priču ne zato što je sama htjela, nego zato što su te novinari podigli i ispitivali o tome. Da si ćutala kao mumija, svakako bi se saznalo. A ovi mali pekinezeri, skraćeni, ološi, podmukli, dostojanstveni, iskoristavaju tvoju najbolniju temu u svađi sa tobom. To je već do njih. Ti si se izdigla iz svake situacije i čestitam ti na tome. Hvala ti na velikom budžetu. Kažem, nisam očekivala ni srednji, ni mali. I najiskrenije da ti kažem, smatram, kogod hoće od ovih ljudi koji mi ništa ne znače, može da me stavi za potrčka sa bilo kim, ali ti znaš, ja sam tebi apsolutno pričala neke stvari. Ne može utičati na to, to ne može utičati. Znam da ne mogu uticati na tebe, ali iskreno ne bih volila da me ti, koju smatram prijateljem ovde, staviš za potrčka sa bilo kim i to je to. Ja sam 100%, 100% sam siguran da je Miljana Nur već nagovara da stavi mene i nju večera. Hvala! Hvala da vam je prijetno! Samo sam čekao to da kažem, zato što te znam kako... Da, i volim za moju volnicu, žensko volite mama najviše na svetu. Ajde, psi laju, Miljana Kulić dolazi, ja sam završila. Hvala ti, Bojana. Svake sezone kad uđem, prvo ide na to. Ja sam samo rekao, ovo vam je 100%. Niko ne može ko mene utiče. Ako bude, to nema veze, ja ću otići, mene boli briga. A znam da išla na to, jer se izdala sa poslednjom rečenicom, zato sam je čekao da završi izlaganje. Ljudi, generalno... Čekaj, Surinanderu, šta si ti rekao, sinoć? Jel si se zakao u majku? Što mi sve vreme domaćaš? Što mi sve vreme domaćaš? Ja sam Milan, što se treseš, kao blažiš od mene? Ja sam Milan i Kačavendi dobacivala. Tebi se obratila nisam, šta hoćeš od mene? Rekao si mi da ne postoji ovde za tebe, kao ni ti za mene. Ne, nećeš da izađeš. Ne, nećeš da izađeš. Sa tim tvojim podmuklim forama, ti meni stežeš ruke. Ti meni stežeš ruke. Sa tim tvojim podmuklim forama, selačkim, možeš znaš gde. Ovde ne. Ja ti se ne obraćam, ja se uopšte ne tresam. Pa kako mi se ne obraćaš? Ja ti se ne obraćam. A 10 puta me vrijeđaš. Sinoć sam ti pružila ruku, ovde sam te samo spomenula, znači ne obaziri se na mene. 10 puta sam rekao, 10 puta sam me uvrijedila u izlaganju. Tvoj rijaliti mene, kada sam rekao za Milanu Kačavendu, ti si rekao da ja ludiram na tebe. A šta je bilo prije toga? Imaš ovde dosta zanimacija. Sačekaj da ti kažem šta imam, da ljudi čuju. Da ljudi čuju. Da ljudi čuju, ne, nećeš izaći. Imaš ovde milion ljudi. Nemoj da ti fokus u realityu budem ja. Obaziri se na druge ljude. Dobar si komentator. Glumi, ulazi u ljubavne odnose, laži, pričaj, maži, mene zaobiđi i ostavi me na miru. Kao što si se zaklala sinoć u majku, za tebe ne postojim ovde. Kao ni ti za mene. Nemoj da me vređaš u zlaganju. Obratila sam se Milani Kačavendi, počeo si da me vređaš, obratila sam ti. Ajde sad marš u pičku materinu i ovo je zadnja rasprava. A što me vređaš? To je uzrečica koju si imao sa mnom. Dobio si ono što si htjela, jer sam ja budala, dala sam ti da znači. Ajde sad, mrš! E me zovite samo kad bude... Možemo? Jebem te usta, smrdljiva ona seljačka. Što se tiče sljedećeg budžeta, mali budžet ide...